U ritmu najlepšeg valcera na svetu, Dunavskih talasa, uz zvuke sremske tamburice Tamburaškog orkestra magistra Ljubinka Lazića, počeo je peti po redu Gastro Srem, gastronomsko-turistički praznik u Staroj Pazovi. Uprkos neumornoj kiši, na trgu doktora Zorana Đinđića sastalo se oko 70 najboljih izlagača iz regiona, koji osim dobre hrane i pića, promovišu druženje i tradiciju. Ovo su ručno rađene replike hrane. Mi smo prvi proizvođač replika hrane u regionu. U paketima su šunke, kulenje, dekorativne slanine koje su rezane i cele, razno povrće kao što je kukuruz, beli luk, ljubičasti luk. Mi smo od osnivanja ove manifestacije i jako lepo organizovano, malo vam kiše kvari današnji dan, ali volimo da dođemo ovde i Sremci su već navikli tu na nas. Manifestacija je već pridobila naklonost i posetilaca i stručne javnosti i tako ponela nagradu najbolje iz Vojvodine. Nama je bitno da se kroz ovakve manifestacije zapravo omogući ukupan privredni razvoj, a najviše razvoj turizma, pošto kroz ovo mi možemo zaista da u Vojvodini pa i šire obezbedimo jedan dobar razvoj. Gastro Srem je idealno mesto gde se susreću tradicionalni i moderan Srem i zato se organizatori trude da iz godine u godinu okupe što više učesnika i posetilaca. Opština Stara Pazova je već prepoznatljiva po ovoj manifestaciji. Počeli smo stidljivo za vreme privrednog sajma da organizujemo Šunka Fest, pošto ovde negde je srce Srema, Dunava, vina, Fruška Gora, sve je tako blizu, tako da smatramo da ovakva manifestacija zaista pripada nama ovde. U programu svečanog otvaranja nastupili su i prijatelji sa Kosova i Metohije, čuvari srpske tradicije, članovi kulturno-umetničkog društva Kopaonik iz Bratskog Leposavića. Dragi prijatelji, dragi ljudi, uvek se raduju viđenju. Eto i mi smo došli danas, odnosno večeras, da se družimo i da koliko toliko našim programom uveselimo ovaj divan i veseo narod. Dvodnevna prestižna staropazovačka manifestacija donosi obilje gastronomskih događaja, najpoznatije moderne tamburaške sastave Vojvodine i nekoliko izložbi i poetskih susreta. Organizator Gastro Srema je opština Stara Pazova, a pokrovitelj Pokrajinski sekretarijat za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu.